Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate još jedno specijalno izdanje emisije 5 do 12, još sad 2 vremena do završetka izborne kampanje i ulazimo u izbornu ćutnju. I moji poslednji gosti u ovom serijalu su gospodin ministar odbrane Dragan Šutanovac, koji je već bio ovde i bio jedna od naših najpopularnijih emisija, znači jedna od najgledanijih, pa dobrodošli ponovo. Dobrodošli. Hvala. Pored njega, Dragoslav Ćirković, predsjednik opštine Medijana u ovom trenutku i kandidat za gradonačelnika Niša. Dobrodošli i vi. Bolje našao i siguran sam da će ova emisija biti najgledanija. Dobro. Kažite mi, pre neki dan je bio Jeremić ovde, sad je gospodin Šutanovac, miting ste imali, demokrate su baš rešile da vam daju tu veliku podršku u veteru leđa pred sam kraj kampanje. Pa evo, realno govoreći, Demokratska stranka je jedna velika i sjajna porodica i mislim da je ovo najbolji način kako može sve to da funkcioniše kad se stavi u pogon. A sama činjenica da su ovi izbori značajni i važni, da ovi izbori u stvari odlučuju ne o meni kao gradonačelniku, nego odlučuju o Srbiji, kojim putem bi Srbija da krene, i to je najbolji mogući put da Demokratska stranka sabije redove, a to je jedna dobra mašinerija kad se stavi u pogon. Danas, eto, imam zadovoljstvo da je ministar odbrane tu i da njegova podrška u svakom slučaju meni kao čoveku i Nišlijama pokazuje da ovaj grad jeste strateški važan grad i da je važno Demokratskoj stranci da Niš bude ta kičma Srbije zajedno sa Novim Sadom i Beogradom. Ok, gospodine Šutanovac, malo se kasnilo ovde u Nišu sa početkom kampanje lokalne. Jeste uspeli da sredite te redove, ste intervenisali od ozgove? Pa nije bilo direktne intervencije, svakako Niš ima svoju težinu i nama je jako važno da imamo i adekvatnog kandidata i sutra gradonačelnika. S druge strane, kičma koja je pomenuta, koja ide od Novog Sada preko Beograda do Niša, je zaista jedna od najvažnijih poluga na Balkanu i smatramo da ukoliko ta 3 grada drži Demokratska stranka, da cela Srbija može da napreduje. Meni je i sa pozicije na kojoj sam bio kao ministar odbrane jako važno da u Nišu budu oni ljudi koji vide perspektivu Niša na način na koji to vidi Demokratska stranka, jer ovde se sistem odbrane izuzetno dobro razvija i neophodno da imamo ljude koji razumeju i prostor i vreme u kome živimo i radimo. Podsećam, uradili smo izuzetno velike stvari zajedno sa bivšim gradonačelnikom Simonovićem, uradit ćemo još veće stvari sa budućim gradonačelnikom. Nama je Niš važan zbog toga što mi u sklopu regionalizacije mi smo odavno izmestili komandu kopnene vojske koja se nalazi upravo ovde u Nišu, komanda brigade u Nišu, specijalna brigada, odnosno bataljon specijalne brigade nam je takođe u Nišu i Niš praktično više stotina miliona dinara godišnje dobija na osnovu poreza na plate koje se sliju u gradsku kasu i smatramo da nam je jako važno da u Nišu i, da kažem, mi se osjećamo komotno, a s druge strane da imamo ljude koji razumeju naše potrebe. Zvučite prilično samouvereno kad kažete budući gradonačelnik, ili imate neke, koje su najnoviji rezultati, kako stojite i na nacionalnom nivou i u Nišu? Reći ću vam, ja sam u nekih 50 dana proputovao oko 15.000 kilometara. Znači, praktično sam oko 300 kilometara dnevno, pobilazio sam i po 3, 4, 5 opština dnevno i gradova i mislim da je atmosfera jako dobra, čak i bolja nego što je bila 2008. godine. Ono što je važno reći to je da je Demokratska stranka pokazala da može da ispuni obećanje i u vremenu kada svi su to posumnjali. Mnogi su se poradovali u decembru mesecu kada Srbija je dobila odlaganje statusa kandidata, kao što su razočarali kad smo dobili konačno status kandidata, jer uspeh Srbije za njih je lični neuspeh i vidim jednu veoma pozitivnu energiju i tako isto i ovde u Nišu. Ono što je važno reći, imamo u Nišu izuzetno kvalitetnog kandidata za gradonačelnika, imamo jednog specijalca u Nišu koji ja očekujem zaista da pobedi. Raspitivao sam se i o drugim kandidatima, čujem lepe stvari o drugim kandidatima, ali Niš nije mala palanka o kojoj može da odlučuju ljudi koji nisu vodili ni lokalnu samoupravu, nisu bili u lokalnoj vlasti, nisu bili ni u opštini, nisu bili funkcioneri ni na kom nivou. Ne bi smeo da se neko igra sa Nišom, kao što, da kažem iskreno, čak i bolnicu hirurg ne može da vodi ukoliko nema menadžerske sposobnosti. Isto je tako i za grad, ukoliko nema osjećaj za grad, može da bude najbolji hirurg na svetu, to nije dovoljno da se vodi jedan ozbiljan grad kao što je Niš. Gospodine Ćirkoviću, predsednik ste gradske opštine Medijana, centralne gradske opštine, već 8 godina. Kako vidite razliku između funkcionisanja grada i gradske opštine, odnosno šta je ono što bi trebalo da se promeni u vašem, šta očekujete da će da se promeni u vašem radu budući, ukoliko budete izabrani za gradonačelnika? Pa ja očekujem da meni bude lakše, jer mi je Medijana bila malo uzana, jer odgovornosti opštine Medijana i nadležnosti opštine Medijana, pogotovo gradske, nisu onolike kolike bi ja želeo i nemam nikakav strah kad je cifra od 7 milijardi u pitanju, a mislim pred svega na gradski budžet. Vodio sam pre toga privredu, firme koje su imale po 1350 ljudi
Nema nešto što je meni neznano kad je u pitanju grad, a sve ono što ne znam ja sam u stanju da pitam, nemam nikakav kompleks, važno je da znam ko to zna, tako da ću u celoj toj priči napraviti jedan dobar i sjajan tim koji uvek tragam da iznađem, u tom timu uvek bude preko 50% žena, tako da je ključ mogu uspeha 51% žena. Spreman sam da i ovaj put ne samo kadrove iz Demokratske stranke, a Demokratska stranka ih ima, nego i kadrove sa drugih lokacija nekako prikupim i da zajednički krenemo i ovaj grad učinimo i bogatiji i ekonomski i kulturno bogatiji, tako da ga napravimo da on bude lider jugoistočne Srbije i mesto u koje će ljudi dolaziti, mesto u koje će ljudi ostajati, a ne preskakati Niš i kretati put Beograda. Ok, kako mislite to da napravite, koji su prioriteti ovako na prvu loptu, znači prosto 3-4 osnovne stvari? Ono što moram da kažem realno, mislim da je sadašnja gradska vlast sa gospodinom Simonovićem napravila dobre preduslove i da je Niš pokrenut. U tom timu sam normalno bio i ja kao predsednik Centralne gradske opštine i mislim da taj pokret Niša je se dogodio. Ostaje sad da ga ubrzamo i ono što je prioritet Niša, imperativ čitave priče, to su nova radna mesta i to je problem jer bez novih radnih mesta nemate ekonomski komoditet ljudi u ovom gradu i sigurno ljudi iznad svega žele da kući prinesu nekakav novac i da pristojno žive. Nastavit ćemo taj investicioni ciklus, svetske kompanije su pridošle u Niš, Jura, Dajtek, Himax, Benetton, svetska kompanija koja preko 43 miliona investira u bivši Nitex koji je do juče bio nikakav. Sve su to preduslovi za onaj nastavak. Tu su i firme koje su Greenworks, je belgijska kompanija koja će se baviti preradom klaničnog otpada. Nemamo namere da ih pustimo da odu i ne dođu u Niš. To je investicija koja će sigurno posjetiti negde oko 400-500 ljudi. Iza toga smo spremni da razgovaramo sa Geoxom, fabrikom italijanske obuće koja je već najavila dolazak u Niš. I ono što je meni jako značajno i važno, mislim da nastavimo sa industrijskim zonama. Severozapadna zona okolo aerodroma je vrlo značajna i važna. Delta kompanija je već 14 hektara kupila, očekujemo da krenu sa investicijama. Ono što isto je značajno i važno da su i druge kompanije već, Malford je sa 40 hektara ušao u jedan postupak gradnje, tako da očekujem da ta lokacija i nova lokacija koju ćemo napraviti pored elektronske industrije i Nisala na drugoj strani dati rezultate jer se pokazalo da je to najbolji način da se dođe do novih radnih mesta. Ono što nikako ne smemo da zaboravimo, to su domaće firme koje će sigurno sutra iz garancijskog fonda koje ćemo napraviti na nivou grada imati tu privilegiju kao uspešne firme, u ovom gradu, Bogu hvala, ih ima i ljudi su počeli ozbiljno da se bave biznisom. Mala i srednja preduzeća, siguran sam da je jedan od načina da se ekonomske poteškoće na najbolji mogući način prevaziđe. Sad čujemo ovih dana puno, ako možemo samo baš na sam izborni proces da se malo osvrnemo, dosta rezultata o tome kako vaša stranka stoji na centralnom nivou, te neki procente koji se vrte, vi, Srpska napredna stranka, 30 gore dole. Kakva je situacija u Nišu? Ili imate konkretne rezultate za lokal? Pa mislim da je situacija gotovo izvesna i da više nema dileme po svim tim istraživanjima i ja očekujem da će građani prepoznati Demokratsku stranku kao izvesnost, jer sve drugo je neizvesnost. Sva ta priča da su naprednjaci ljudi, da je to nova stranka, jeste nova stranka sa starim ljudima koji su već bili u vlasti i već znaju se rezultati. Ne možete da promenite odelo i da kažete ja sam drugi čovek. Isti ste čovek, samo imate drugo odelo. Zaboravili smo da ljudi u naprednoj stranci, mislim na Tomislava Nikolića, mislim na Aleksandra Vučića, su bili u 1998. godini do 2000. godine potpredsednici vlade i ministar za informisanje. Sve je to već viđeno. Njihova floskula, nova metla dobro čisti, ako novu metlu drže stari ljudi, nisam siguran da će to biti tako. U ovom trenutku Demokratska stranka u Nišu stoji negde oko 3% bolje i ja verujem da ćemo taj razmak povećavati kako se bude... 3% bolje u odnosu na naprednjake, tako da očekujem da će u nedelju, kad
gospodin građanin dođe iza paravana, dobro razmisli šta je izvesnost njegovog deteta i šta je to šta jesmo uradili kad je u pitanju ekonomija kao ljudi koji se ozbiljno bave državom, šta je to šta smo uradili po pitanju reforme vojske, a onda sam siguran da će dobro proceniti ako se grčka ekonomija srušila, ako se drma jedna portugalska ili španska ekonomija, mi ipak plivamo i ako smo mala zemlja, očekujem da će glas dati onome ko to zaslužuje, a mislim da je to izbor za bolji život. Pitanje je prosto za obojicu, možda pre svega da damo primustvo gospodinu Šutanovcu. Koga vidite kao potencijalne partnere nakon izbora? Šta je ono što možete u ovom trenutku da obećate glasačima, s kim biste najbolje sarađivali i koji su uslovi za to? Pa, da vam kažem, pre svega fokusirani smo na rezultat koji treba da ostvari lista Izbor za bolji život i mislimo da ukoliko se poklopi sve u odnosu na istraživanja koja danas pokazuje, a to je da predsednik Tadić u drugom krugu ima gotovo 10% više nego Tomislav Nikolić, da Demokratska stranka ima 3 do 4% više sada u odnosu na Srpsku naprednu stranku, da smo slično tome i u Nišu, to će u stvari biti najveća garancija da će Srbija ići u pravcu onom koji je najvažniji za investicije, posao i sigurnost i u vašem gradu, a to je Evropska unija. To je put evropskog standarda u Srbiji, odnosno Srbije u Evropi. I to je ono što je najvažnija pretpostavka da se ispune sva ona obećanja koja su data i na lokalu. Niš više nije grad u koji se prolazi, Niš nije više usputna stanica do Sofije, Niš je postao grad u koji se dolazi, u koji se ostaje, u kojima ima i stranih radnika, dolaze ljudi koji će voditi te velike kompanije koji su iz inostranstva, imaće priliku mladi ljudi da se zaposle, ali i da nauče, da pripadaju jednim kompanijama kao što je Benetton, koja je svetska kompanija. Znači, ko se danas zaposle u Benettonu na nekom rukovodećem mjestu, na mlad čovjek, sutra može da računa će raditi i u Italiji, i u Evropskoj uniji, i tako dalje. Ono što je važno reći, to je da građani prepoznaju pre svega svoj interes. A pitanje koalicije ćemo vidjeti nakon ovih izbora. Ja bih lično voleo da više to pitanje se ne postavlja, već da dođem za 4 godine ovdje i da vam zajedno sa gradonačelnikom Ćirkovićem odgovaram na sva pitanja. U smislu 51% da se glasa za Demokratsku stranku, da mi imamo potpunu odgovornost i ako ne položimo ispit, da idemo sa pozicije vlasti, a ne da nas danas optužuju upravo oni koji su bili zaduženi da rešavaju pitanje ekonomije, regionalnog razvoja ili medicine, odnosno zdravlja u Srbiji. Prosto nevjerovatno da su se oni negde odaljili od onih pitanja koje su njima bile poverene da rešavaju i bave se tim pitanjima kao iz ugla opozicije. Naravno da to nije fair i nećemo sa onima koji se tako ponašaju praviti koaliciju. Imaćemo ozbiljne razgovore nakon ovih izbora i razgovarat ćemo na najozbiljniji način da li zaista ljudi misle da mogu da ih Demokratska stranka nosi 4 godine, a da onda posle 4 godine izađu i da optuže Demokratsku stranku za svoje neuspehe kako je stranka Demokratska kriva. Tako da očekujem da bude vlada manja, kompaktnija, hrabrija, da praktično sve ove odluke koje su povodile više manje sve stranke, nemoj da budemo iskreni, znači vrlo su slični programi stranka koji se bore za vlast. Ne mislim na Demokratsku stranku Srbije koja je negde u vremenu i prostoru totalno zalutala. Srpska radikalna stranka ima svoju politiku koja je takva kakva jeste i koja se polako gasi. Ali ako pogledate SNS šta nudi koalicija Izbor za bolji život, sem projekata koje SNS nudi kroz neko kopanje kanala od Beograda do Soluna, koji je nemoguća misija ili nije ni važno više koje projekte nude, ali važno je da taj plan koji svi nudimo, u stvari trebaju ljudi da sprovedu, a mi, za razliku od drugih stranaka, imamo zaista ljude i s ponosom mogu da kažem da mi ne krijemo naš tim. Danas svi mogu da vide ko su naši ljudi na listi, svi mogu da prepoznaju svoje komšije, nemamo situaciju kao što to radi Srpska napredna stranka, da se krije i Bogoljub Karić, i Velimir Ilić, i Marijan Rističević, i Vulin, i Milanka Karić, i Sviti Pelević, tako da svi ti ljudi koji danas u stvari nemaju pravo da kažu išta sa pozicije kandidata za poslanike, jer urušavaju ugled te koalicije, koja i ovako ima jako loš i dosta nizak ugled. Jel bi mogli da se složimo oko nekih opštih mesta koja su zajednička u smislu predizborne kampanje, sve tih obećavanja? Hoće li biti manje politike danas, sutra, posle izbora prosto u javnom životu, u javnim preduzećima, uopšte u državi? Pa mislim da je i Demokratska stranka i moj stav vrlo jasan kad je u pitanju partijsko zapošljavanje koje sad popularno neki drugi nazivaju departizacijom i to su, mi se čini, ljudi koji su najviše svojih ljudi zaposlili po javnim preduzećima. Što se mene tiče, svi konkursi za izbor direktora, menadžera komunalnih preduzeća biće javni i tu nema popusta i tu nema partijsko zapošljavanje i ja to tvrdim i stojim na tome.
uveren da i druge stranke i naša stranka ima svoje stručne ljude i ako ispune uslove i ako budu bolji na konkursu od ovih koji će konkurisati, bit će primljeni ili neće biti primljeni. Ali u svakom slučaju konkurs će biti definisan jasno, svako će moći sa svojim programom da konkuriše. Onaj koji bude pobedio bez uplitanja politike, nemam uopšte dileme oko toga. Ako dozvolite, Niš je drugi, treći grad po veličini, po broju stanovnika u Srbiji. Sa druge strane, tek smo tamo, ne znam, 40, 50, 60 po nekim ekonomskim parametrima. Kako poboljšati to? Koji je osnovni plan za to i kako ovo što narod danas sutra dan danas priča kako se živi teško i pored svih tih zapošljavanja, koji je osnovni recept za to? Da, mislim da je bilo naopako da sad ja kažem da se u Nišu živi lepo i da je Niš sjajno mesto u kome teče med i mleko po ulicama i samo to treba pobrati, pogotovo posle izbora će u toku noći sve to poteći. U Nišu se živi teško, Niš je grad koji je osiromašio i Elektronska ne radi, i Mi ne radi, i Jastrebac, fabrika pumpi ne radi, mnogo toga je se dogodilo padom Berlinskog zida. Ali se nešto dešava na bolje, to su ove firme koje sam malo pre spomenuo. To je osnov za jedan uzlaz kad je Niš u pitanju, a ono što moramo da uradimo to je da svi podnesemo teret ekonomskih reformi podjednako, neko više, neko manje, ali u svakom slučaju da nađemo taj način i ključ. Socijalne kategorije moraju da budu sagledane, imperativ čitave priče će biti u mom budućem mandatu dete i na tome ćemo raditi maksimalno. 7 obdaništa je urađeno u prošlom mandatu, ostalo je još 4 koje treba uraditi po raznim delovima grada. Time ćemo završiti priču oko dece i liste čekanja i prioriteta koji su nekad dostizali prosto neverovatnu zainteresovanost. To je ključna priča i za toga ćemo se normalno baviti, pošto je Srbija u problemu kad je bela kuga i natalitet u pitanju, van telesnom oplodnjom koja je dala 632 dece, Bogu hvala da su se rodila. Bavit ćemo se hraniteljstvom po meri deteta, jer Niš sa 107 porodica, hraniteljskih porodica je šampion u Srbiji i u Štutgartu je Niš proglašen za grad deteta i to je ono što ćemo u svakom slučaju nastaviti da radimo. Brigu oko ljudi koji su u nekim lepim godinama, kojih ima negde oko 60.000 u ovom gradu penzionera, mislim na penzionere, moramo posebnu pažnju da posvetimo i da im damo priliku da kroz domove kojih nažalost sad u ovom trenutku nema, imaju tu privilegiju ili zadovoljstvo ili na kraju krajeva pravo da se međusobno druže, da vodimo brigu kad su u pitanju zdravstvene stanice, da primarno zdravstvo izmestimo, ne samo da bude u domu zdravlja, nego da budu zdravstvene stanice kod bukvalno svake kuće, kad to kažem, mislim naselja, da li je to Brzi vod, da li je Nikola Tesla, da li je Hum ili neko selo u pitanju, da taj osnovni sadržaj sa apotekom i laboratorijom bude njima dostupan ispred praga, a da ovaj drugi deo, kad je u pitanju klinički centar, dovršimo započeti posao i da kardiovaskularnu salu, blok koji ćemo raditi operacije srca, uradimo što pre, kako bi Niš stao rame uz rame sa Beogradom i Novim Sadom. Kad smo krenuli da pričamo o tome šta će da se napravi, spremljajući se za emisiju, pomenuli smo i aerodrom. Aerodrom je de facto rak rana Niša zadnjih nekoliko godina i boga mi počinje da biva rupa bez dna. Koji su planovi za to? Aerodrom nije rak rana, aerodrom, Bogu hvala da ga ima i da smo zajedno sa Norvežima napravili gradovi koji imaju aerodrom. Malo pre je gospodin ministar govorio o Kraljevu koje je dobilo svoj i civilni aerodrom, tako da... Vojno-civilni, tako da se već prvi rezultati pokazuju kad su Lađevci u pitanju. Ja sam potpuno uveren da ovaj grad ima sreću sa 2 kraka koridora koji ga okružuju. Jedan koji ide put Istanbula, drugi koji ide put Atine. Aerodrom koji je već napravljen je sreća ovog grada zajedno sa 30.000 mladih studenta i univerzitetom koji su stub budućeg ekonomskog razvoja Niša. Aerodrom mora da se stavi u funkciju i malo pre kad smo nas dvojica razmišljali o tome, između ostalog, zašto ne raspisati javni tender, dati firmi ili onome ko je spreman da brine o aerodromu, a grad neka učestvuje sa procentom zavisno od toga koliko odredi
ko se na tenderu najbolje uslove ponudi, tome dati aerodrom, da on to razvije, jer mi se čini da u ovom gradu nemamo dovoljno dobar kadar koji bi to menadžerski mogao da odradi dobro. Ako dozvolite, nije to samo pitanje kadra u vašem gradu, već postoje velike kompanije koje se bave operativnim poslovima na aerodromima širom sveta. Recimo, Prištinski aerodrom drži turska kompanija koja operiše i u Tursku s nekim aerodromima. Znači, postoji taj takozvani outsourcing gde vi uzimate nekoga ko će da vam rukovodi sa vašom nekom nekretninom i da vam plaća u odnosu na procenat zarade koji ima. Mislim da bi za ovaj grad bilo jako važno, pa čak i da bude na nuli aerodrom, da počnu da lete avioni i da ljudi mogu da putuju odavde i postoji ta želja. Niš je dosta blizu Beogradu, Niš je alternativni aerodrom i Beogradu i Sofiji i siguran sam da tu postoji prostor da se taj posao proširi, ali naravno mora da se sede sa ljudima koji su u tom poslu vični i koji taj posao rade širom sveta. Znači, mi planiramo da takođe tu uradimo i na aerodromu Morava, znači da pomodimo na tenderu da se jave operateri koji bi rukovodili tim aerodrom, a želimo da otkrijem jednu tajnu, da radimo slične stvari sa aerodromom Batajnica i da taj aerodrom u nekom budućem vremenu takođe bude izvršena konverzija i da može da bude civilno-vojni. Ono što bih želeo da se nadovežem, ako dozvolite, i vojna bolnica u Nišu, svakako koja je danas na usluzi i građanima Srbije i građanima civilima u Nišu, će biti u mnogo boljem kvalitetu nego što je sada. Zahvaljujući reformi penzionog fonda koje smo završili, mi sad reformišemo zdravstveni fond i reformišemo celokupno vojno zdravstvo. Podizanje kvaliteta vojnog zdravstva, podižemo kvalitet lečenja i u Nišu i civila. Kao što je poznato, vojna bolnica je otvorena i za civile i tu ćemo imati zaista izuzetno dobre resurse i mislim da ćemo biti jako kompatibilni i sa mogućnošću da pomognemo oko prisustva u pojedinim mesnim zajednicama. Podsjećam da je Ministarstvo odbrane potpisalo sporazum sa opštinom Svilajnac, gde mi jednom u 2 nedelje šaljemo naše specijaliste koji rade u opštini, opština to snosi troškove, a oni omogućavaju da ljudi izvrše specijalističke provere koje ne mogu inače da urade, sem ako se ne varam, u Kragujevcu. I mi inače smo formirali fakultet, vojno-medicinski fakultet, da bi sutra imali lekare koji mogu da i pod ličnom željom, ali i pod komandom širom Srbije učestvuju u pomoći građanima u onom delu kojem je neophodno, a podsjećam, postoje delovi Srbije koji nemaju dovoljno medicinskog kadra, bez obzira što imamo oko 2-3 hiljade ljudi koji su završili fakultete medicinske, ne žele da odu da rade u Crnoj Travi, u Bujanovcu ili nekim drugim manjim opštinama i mi onda želimo da kao sistem pružimo tu pomoć i siguran sam da možemo sa gradom da razgovaramo na tu temu i to je nešto što je jako dobro. Pogotovo imamo razgranatu sada već civilnu vojnu saradnju koja je prepoznata i u našoj zemlji, a uzima se čak kao primjer i u svetu. Pričali smo o aerodromu i sad me interesuje, Niš nesumnjivo ima i svoje turističke potencijale. Sljedeće godine nas očekuje 1700 godina Milanskog edikta, centralna proslava upravo u našem gradu. Su krenule nekakve ozbiljnije pripreme, u krajnjoj liniji Medijana jeste centralna gradska opština, tako da znam da ste već radili nešto po tom. Da, evo Medijana upravo završava i ja mislim da će ili sutra, ako je sutra petak, ja mislim da jeste, ili u subotu ćemo otvoriti vrata Konstantinove Medijane. Definitivno posle 1700 godina postojanja cara Konstantina i Milanskog edikta je došla voda. I sad bi normalno bilo pitanje, pa da li, šta sad, voda je došla, ali pre toga je nikad nije bilo konačno. Imamo sad priliku da dole ekskurzije koje dolaze i dečurlija koja siđu iz aviona, iz autobusa imaju gde da operu ruke. Urađena je jedna lepa suvenirnica, jedna lepa biletarnica, urađen je jedan fantastičan prostor oko svega toga. Carska palata sa peristilom je prilično urađena i uređena. Ostalo je još da otkrijemo te mozaike koji su fantastični i često puta kažem u Arlu kad otkriju nešto iz 13. i 14. veka, onda je to sreća. Mi dole imamo episkopsku crkvu s kraja 3. i početkom 4. veka i crkvicu koja je pored episkopske crkve dragulje koje ne umemo da prodamo i uveren sam da Niš nakon proslave 1700 godina Milanskog edikta, gospodin ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić je pre par dana bio u Nišu, razgovarali smo o tome i mislim da je država spremna da bude jedan od glavnih organizatora takvog jednog velikog skupa. Prekjuče sam bio sa patrijarhom, njegovom svetošću patrijarhom srpskim, gospodinom Irinejem i postoji saglasnost crkve da se to dogodi u Nišu i tim pre što je naš patrijarh proveo 35 godina
u Nišu ima potpuno razumevanje da se taj dan, dan dijaloga, dan susreta svih crkava dogodi u Nišu. Ja sam potpuno siguran da će to biti veliki događaj i za one hotelijere i konačno ćemo nešto umeti da prodamo, a mislim da to što je organizovala gradska opština Medijana sa Fakultetom za umetnost kad su u pitanju suveniri i da će invalidska organizacija raditi te suvenire, će biti konačno jedna priča da nešto iz Niša turista ponese. U ovom trenutku toga nema, ali ono što je najvažnije da se dijalog, veliki dijalog dogodi u Nišu i da će Niš tih dana biti grad u kome će sve televizije, evropske televizije pričati i govoriti. To je nešto što treba da iskoristimo i ja sam uveren, bez obzira što možda kasnimo sa vremenom, crkva cara Konstantina i carice Jelene se završava, tako da ćemo stići bez obzira na kratkoću vremena da uradimo krucijalne stvari. Prošlo skoro pola sata, imamo još 15 minuta do kraja emisije, pa sam htio da vas pitam, ovo su zadnjih 15 minuta koje uopšte imate fore da se obratite građanima Niša, počinje predizborna tišina za sat vremena, pa šta kažete obično komšijama ujutru kad razgovarate s ovim ljudima s kojima popijete kafu, zašto bi trebalo da glasaju za vas i što ste vi to bolji, ne znam, od bilo kog drugog kandidata? To mogu bolje ja da kažem. Evo, kažete vi, zašto je Ćirković bolji od ovih drugih kandidata, pošto ste rekli lepe reči o njima? Da vam kažem, politika je kao i svaki drugi posao. Znači, kao što kada me zovu ljudi da se leče na Vojno-medicinskoj akademiji, ne traže da ih leči neki potporučnik ili poručnik, nego traže nekog pukovnika koji ima veliko iskustvo, čoveka koji je prošao mnogo toga u svojoj praksi, tako i politici isto. Znači, danas politikom žele da se bave mnogi ljudi, politika pogotovo lokalna, znači, mnogo je negde lakše baviti se politikom na visokom nivou gde imate odgovornost koja je negde čak nekima i filozofska. Ali lokalna politika dati u ruke nekome ko to nikad nije radio, ko nije bio predsednik opštine, čak načelnik neke službe u opštini, to je veliki avanturizam. I celokupna priča na ovim izborima u stvari je sukob jedne izvesne ideje, jedne izvesne vizije, jedne izvesne energije, izvesnog putnog pravca, to je taj evropski standard koji je neophodan za razvoj Niša, i jedne avanture, rizika, ljudi koji do juče nisu imali nikada u politici pravo utemeljenje ili imaju recimo 22 godine su u politici, a nemaju delo sa kojim mogu da se pohvale, odnosno kriju svoje delo iz prošlosti i ne žele da ga prikažu, pa kad mi to prikažemo, onda kažu da je to negativna kampanja. Znači, ja sam potpuno ubeđen da gospodin Ćirković kao čovjek koji ima izuzetno veliko iskustvo, ozbiljan čovjek, vodio ozbiljnu opštinu, kogod bila Medijana mala u nekim svetskim razmerama, za Niš je izuzetno velika, izuzetno važna, da on može tu energiju, taj tim i te ljude koji su radili to na jedan kvalitetan način da transferiše i da nastavi da adekvatno u saradnju sa Republičkom vladom i svakako uz promociju predsednika Tadića koji će ići još snažnije nego što je bila do sada, da privuče i investitore i da uposle ljude u Nišu, a onda je mnogo lakše manipulisati sa novcem koji imate u budžetu. S druge strane, ono što nam se nudi, sa druge strane je potpuno neizvesno, potpuna neizvesnost. To, kao što kažu, je možda nova stranka, ali je politika stara, ljudi su isti, ljudi koji su isprošeni, ljudi koji nemaju nijedno delo, čak i neki novi ljudi koji su se pojavili. Znate kako, pojavi se novi ljudi da budu kandidati za gradonačelnika. Nije ni to jednostavno. Oko tih ljudi su isti oni koji su bili i ranije. I ja nemam niko dilemu da je gospodin Ćirković najbolji kandidat i to govorim ne samo kao političar, već kao čovjek koji poznaje Ćirkovića duže, da ne govorimo o tome da smo i zemljaci, pa da imamo istu energiju koja je energija promene i reforme. Mi se ne borimo za fotelje, mi se borimo da nastavimo posao, da završimo posao koji smo započeli. Srbija nije završila posao. Srbija je na pola reke, podjednako je teško vratiti se na početak i doći do kraja, ali oni koji bi nas vratili na početak, onda bi bili u velikom problemu dugi niz godina. Od Srbije se čeka da krene snažno napred i ono što je važno reći, od momenta dobijanja statusa kandidata, tog statusa za koji smo se mi borili, je protiv koga su bile druge stranke koje se zalažu za evropski put, kad kažem protiv koga, reći i zbog čega, 4 godine nisu glasali ni jedan jedini zakonski predlog u parlamentu Srbije koji se odnosio na evropski put Srbije. Danas najavljujući da promene zakon o oduzimanju imovine kriminalcima, stečenim organizovanom kriminalu i tako dalje. To su promene koje nam se nude od strane naših protivnika. Znači, mi koji smo posvećeni evropskom putu znamo da bez tog puta i bez standarda evropskog u Srbiji mi nemamo šansu. Da vam kažem iskreno još jednu stvar, Niš će danas biti izvoznik robe i za Italiju. Recimo jedna Italija je danas veći kupac robe iz Srbije nego Amerika, Rusija, Indija, Brazil i Kina zajedno.
Zbog čega je nama važna Evropska unija? Pa zato što je to tržište za nekih 80% naših proizvoda. Ukoliko mi ne bi išli u tom pravcu, mi bi praktično izgubili mogućnost da proizvodimo i prodajemo. Kako se stvaraju problemi i rastu plate u Kini, što se dešava, tako se polako približava interes da se u nekom našem regionu investira. Danas kad pozovete Nemačku privrednu komoru i pitate gde vredi investirati u regionu, svi vam kažu u Srbiju. Srbija jeste prošla kroz probleme, Srbija ima i probleme pred sobom, ali Srbija je konačno dobila od Evropske komisije potvrdu da je izvršila reforme na način da Srbija danas ima, znači, što bi rekli, approval od Evropske komisije da može da se investira. I to je ono što u stvari mi želimo da nastavimo. Kažem, Srbija nije posao završila. Nama treba još 4 godine da stanemo, da kažem, uspravno na nogi, da budemo zaista lideri u celom regionu. Ono što smo radili u sistemu odbrane, a verujte mi, tu smo lideri ne samo u regionu, već i u mnogim zemljama koje su dugo već u NATO-u. Znači, to je način na koji želimo da uradimo to i u ostalom delu Srbije. Podsjećam, pričali smo malo o partizaciji, odnosno departizaciji. Od 6 fabrika namenske industrije, nijedan direktor nije iz naše stranke. Nijedan nije iz naše stranke. Čak su neki direktori u pojedinim gradovima, da kažemo, u nekom animozitetu u odnosu na Demokratsku stranku, ali oni ljudi rade svoj posao kako valja, oni donose profit, donose dobit i zbog toga taj posao obavljaju i niko nema pravo na to zato što je pripadnik bilo koje stranke da ima poziciju ukoliko nije sposoban. I isto tako, ako je neko sposoban, može da bude pripadnik bilo koje stranke i to je suštinska razlika između politike koju nudimo mi, koju nudi gospodin Ćirković i politike koja se nama nudi, a to je politika, kažem, jedne velike neizvesnosti. Ja ne bih preporučivao gospodina Ćirkovića da vas operiše, ne bih ga nudio da bude kardiohirurg. Znam da postoji kandidat koji je mnogo bolji kardiohirurg, ali ajde nek se on dokazuje u svojoj kardiohirurgiji, a da u onom poslu koji se tiče lokalne samouprave ili neko drugi ko zna tamo to da radi, ali da se ne eksperimentiše, jer bojim se da ukoliko uđete u eksperimente, može da se desi da budete kao neki gradovi u Srbiji koji imaju loše gradonačelnike, dugi niz godina, imaju dobre budžete, daću vam primjer Čajetine, srećom, zbog Zlatibora ima dobar budžet, ali cela opština devastirana i ne napreduje zato što je loša lokalna samouprava. Ukratko, ako možete samo par reči o par kandidata koji su još na Niškoj listi, znači koji je taj tim koji predvodi Demokratsku stranku? Imali ste promociju pre neki dan same liste. Da, ovo što bi još eventualno da dodam što gospodin ministar i moj potpredsednik stranke nije možda rekao. Ono što ja mislim da je moja dobra karakterna osobina, da se nisam poneo u politici i da se nisam počeo time da bavim kao čovek koji je tu da dostigne neke nebeske visine. Nisam se od politike obogatio, niti sam se čega navatao, imam čiste dlanove i čiste nokte, nemam ništa ispod njih i ljudi mislim da to znaju. Ljudi koji me sreću, ljudi koje ja čitavog života imam za prijatelje, a pitali ste me o kandidatima, o drugim ljudima sa liste. Na listi je dosadašnji gradonačelnik, čovek za koga sam siguran da će nastaviti dalje politički rad u republičkim organima ili u izvršnoj vlasti. Mislim da je Niš i zaslužio da u republičkoj vladi ima svoje ljude. Ja nemam dileme da će iskustvo koje je gospodin Simonović imao baveći se gradom i radeći stvari koje su dobre, da to iskustvo prenese na Republiku, a da ćemo mi normalno imati dobrog svog čoveka u vladi, u budućoj vladi. Tako da ekipa koja je iza mene su ljudi koji su odgovorni, ljudi koji su časni i čestiti, ljudi koji su u svojoj struci radeći svoj posao, kao i ja nekad svojevremeno baveći se privredom, čitav život, dokazujući da su ljudi od poverenja i da su iznad svega odgovorni ljudi. Ja nemam dileme da ta ekipa sutradan može da preuzme ovaj grad. Mislim da nam slede teška vremena i siguran sam da sve te probleme možemo da rešavamo zajednički, a moj omiljeni životni moto na kome ja živim je napravi još jedan korak, zato ja pozivam moje sugrađane sa kojima sam čitav život i koje srećem i prepoznajem na ulici i oni mene i ja njih, da taj zajednički korak napravimo zajednički. Ovaj put je interes ovog grada veliki, veliki je ulog i ja molim njih da u nedelju na Đurđev dan izađu i da poklone poverenje svojoj deci i svojoj porodici time što će glasati za listu Izbor za bolji život. Siguran sam da tu ne prestaje izborni ciklus i da je važno da 20. maja završimo izborni ciklus time što ćemo izabrati Borisa Tadića kao predsjednika države, čoveka koji je
zdušno radio, maksimalno radio kad su drugi sumnjali i kad su drugi vrteli sumnjičavo glavom put ka Evropi. Vreme je da taj put dovršimo, jer Srbiji i ovom gradu će sigurno biti lakše ako budemo deo evropske porodice. Mi smo stari, evropski narod, nemamo razloga da idemo tamo, ostajemo tu gde jesmo, samo prihvatamo pravila koja važe i koja su se pokazala kao dobra. Ako građani Niša naprave taj korak sa vama, šta će biti vaš prvi korak kao novi gradonačelnik? Prvo što ću pokušati to je da saberem tim ljudi koga već imam u glavi, tim ljudi sa kojima ću sesti da razgovaram. Prvo ću da posetim univerzitet, jer smatram da tamo postoje kadrovi i da tamo postoji mogućnost da ovaj grad iznađe nove puteve kad je u pitanju traganje za boljim životom. Iza toga normalno ću posetiti našeg episkopa Niškog, gospodina Vladiku Jovana, i pokušati da sa koalicijonim partnerima nađem zajednički dogovor u jednome, da nema varanja. Onaj ko bude počeo da vara, tome mesto u gradskoj vlasti neće biti, kako god da se zove i kako god i koja god stranka bila. Jeste zadovoljni, potpisali ste bili ovaj sporazum o kako se to kaže, o poštenoj kampanji, jel ste okej sa tim kako je bila kampanja? Mislim da Demokratska stranka nije nikome išta ružno načinila. Ja nisam nikoga povredio i moj nije cilj da protivnika unizim pljuvačinom i ružnim rečima da bi bio veći od njega. Ako je on dobar, ja ću se truditi da budem još bolji. On je moj izazov. Kad je lestvica njegove vrednosti veća, onda će biti moja želja da ga nadvisim još veće. Gospodine Šutanovac, vaše završne reči, pa lagano da završavamo. Pa evo, drago mi je da sam imao priliku da budem u emisiji i da slušam i Ćirković. Ono što ja znam da kao neko ko vodi jedan od najvećih sistema u državi, ja sam također formirao tim još 2007. godine, ali se tim dosta promenio. Znači, ne vezujemo se za ljude, vezujemo se za rezultate. Oni koji mogu da ispostave rezultat, koji su plaćeni od države da rade i umeju da rade, oni mogu da ostanu u timu. Oni koji ne mogu da ostanu u timu, i to je u stvari, kad me pitaju šta je mantra uspeha u Ministarstvu odbrane, upravo to. Niko nije nesmenjiv. U timu moraju svi da podjednako daju maksimum. Taj maksimum nekome je viši, nekome je niži, ali niko ne može da odmara i da se pravi da ne razume o čemu se radi. Mislim da će to biti način na koji će morati da se vodi i Niš i na koji se i vodio Niš na neki način. S druge strane, želim da naglasim da nije dovoljno da se glasa samo u Nišu za listu lokalnu. Ukoliko dođemo u situaciju da Republika ne bude vođena od strane adekvatne vlade, mi se sećamo kako je bilo 90. godine i u Nišu. Ne pominjem ratove, ratovi nisu tema, ali se sećamo svih onih problema koji su bili. Dakle, nema nikakve potrebe da dozvolimo da vlada i Niš ne budu u simbiozi, i sve to treba da bude pod kapom jednog odgovornog, ozbiljnog, državničkog političara. To je za sada na nebu političkom u Srbiji jedino predsjednik Boris Tadić, i duboko sam ubeđen da kad se napravi ta piramida, da će onda cela Srbija krenuti adekvatno i mnogo brže napred nego što je sada. Zašto kažem mnogo brže? Pa zato što su problemi koji su za nama bili izuzetno veliki, a mi smo opstali na nogama, prošli smo te probleme i sada znamo na koji način možemo da nastavimo, da kažem, kvalitetnije i brže. Ja pozivam građane Niša i celog regiona koji gledaju vašu televiziju da ne prihvate politiku kao avanturizam. Politika je posao ozbiljnih, odgovornih ljudi, ljudi koji drže reč, ljudi koji znaju svoju politiku, koji ne menjaju mišljenje 20 godina, ljudi koji traže rešenje za problem, a ne problem. I mislim da zaista, ukoliko na taj način budu pristupili 6. maja, nemam niko dilemu da će stub u državi, u Nišu i generalno biti upravo stup koji predvodi Demokratska stranka. Gospodine Šutanovac, gospodine Ćirkoviću, najsrdačnije vam zahvaljujem što ste bili gosti Belame televizije. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste večeras dva specijalno vanredna izdanja emisije 5 do 12, gde smo predstavili dva najozbiljnija kandidata po svim istraživanjima za budućeg gradonačelnika Niša. Hvala vam, odmarat ćete od izbora sledeće 2 dana, pa u nedelju na glasanje. Vidimo se, laku noć.